Do drama Lujza Živojina Mišića, predstava o jednom od najproslavljenijih srpskih vojskovođa Živojina Mišića, iz ugla njegove žene Nemice na nedavno održanom saboru Frulaša ostavila je poseban utisak. Lik mlade Lujze tumači Sonja Jeuković, prvakinja drame Narodnog pozorišta od 1980. godine. Predstava je rađena po tekstu Saše Simonovića, dramatizaciju režiju potpisuje Vesna Stanković, muziku Vladimir Nikić, a kostime Ivana Guteša. Sa višedecenijskom prvakinjom drame Sonjom Jeuković je razgovarala naša koleginica Zorica Zoćević. Pravi je trenutak da se nešto kaže o Živojinu Mišiću i o Lujzi Mišić. O njemu se zna dosta, u poslednje vreme pogotovo. I cela prošla godina je bila u znaku jubileja velikog rata. A Lujza je njegova velika ljubav, njegova supruga. Ona je prava, čistokrvna Nemica i otac i majka su i Nemci. Slučajno su se upoznali i sreli. I eto, bila je to zaista, sad se to danas kaže, fatalna ljubav, ali to je bila velika ljubav života. Ona se udala za Živojina mimo volje njenih roditelja. Ne zbog toga što je on bio Srbin, oni su voleli Srbe i odlučili da tu žive, nego zato što je bio vojnik. Prosto smatrao je da to nije izbor za njegovu ćerku, bila je jedinica. Ali ona je to prelomila i ostala je uz njega do kraja. Možda se to malo zna, ona ga je nadživela skoro 30 godina. Sahranila je 6 dece, 3 sina i 3 kćeri. Onako jedna antička tragedija, prošla je svu Golgotu sa njim, kroz jedno veliko siromaštvo, on je 2 puta penzionisan, oni su prodali kuću u Beogradu, ali nisu mogli da plaćaju kredit. Ako se ne vera, Mišinjel svoj je morao na kraju. Da, jeste, čak je kada su ga ponovo zvali, da kad je bila mobilizacija, on nije imao uniformu, bio je prodao i uniformu, tako da to su neki detalji stvarno, ali meni je iz cele te priče možda najznačajnija rečenica koju je izgovorio njen i njegov sin Aleksandar, to je najstariji sin, kada su ga uhapsili Nemci, misleći da hapse Dražu Mihajlovića, i kad su ga vrbovali da radi za njih, jer su znali da je pola Nemac, da u njemu teče pola nemačke krvi, onda je on njima rekao: tu polovinu vaše krvi ste mi vi istočili na Kolubari. Da li ćete se složiti sa mnom da su pravi pobednici ove zemlje uvek poraženi? I kako to tumačite samim tim kad kažemo da svako kroji svoje odelo? Koliko možemo da iskrojimo svoje odelo, a da bude dobro i meni i vama? I koliko zapravo taj period, istorijski period, Živojina Mišića i Lujze se razlikuje od ovo vremenskog, ili je zapravo sve tako isto? To je ovo sad jedno pitanje strašno teško i veoma zahtevno i filozofsko i egzistencijalno, i šta reći, da li pobednici postaju gubitnici. Mi smo svi gubitnici zato što na kraju života je smrt ako nemamo veru. E sad, ona je imala veru i ona je žena koja je iz protestantske vere prešla u pravoslavlje, nju je to držalo. Ko može da veruje, zaista je spasen i mnogo mu je lakše. A što se tiče ljubavi, verujem da i danas ima velikih ljubavi. Prosto neki ljudi, mnogi ljudi su se oduprli tom naletu hedonizma, površnosti, laži, koristoljublja i tako dalje. Mislim da u stvari istina tih normalnih, zdravih ljudi teško dopire, jer su mediji tako dominantni u tom truležu koji šire, izvinjavam se jer i vi radite za mediji, ali to je toliko dominantno da sve ono što je dobro i što je kvalitetno, i ne samo u ovom narodu, nego u svim narodima, ne može da dođe kao model, kao neki primer koji bi inspirisao i mlade i druge da prosto zaista odžive život časno, kako govori otac njen, da je najvažnije sačuvati svoju neku čast i proživeti život kao čovek. Da li uopšte danas glas glumca sa scene, pa ne nego upravo ova duo drama danas,
Da li može do nekih koji su bitni da utiče, da dopre, da se bar promil učini? Kako je vaše mišljenje o tome? Da nam bude ja ću sada vam kažem da je naša kultura u takvom stanju da mi ovu predstavu nemamo gde u Beogradu da igramo. Da li vi to možete da pojmite? Mi nemamo gde. Niko nas neće. Jednostavno nas neće. Iako sam ja 40 godina provela u Narodnom pozorištu, od toga 30 kao apsolutna prvakinja drame, ta predstava ne može da se igra u Narodnom pozorištu, ne može da se igra ni u Jugoslovenskom dramskom, ne može da se igra. Zbog interesa, repertoara, raznoraznih kombinatorika i tako dalje. Znači, neko može sve, neko ne može ništa, zavisi kako ste se snašli, šta ste kome učinili ili ne učinili, da li ste se negde suprotstavili, dug je život, mnogim ljudima se zamerite ili kažete nešto što možda je trebalo prećutati i tako to ide.